Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove su se cele godine pripremale i igrale za trofeje, ali uprkos sjajnoj igri, nekako im je trofej uvek izmicao u odlučujućem trenutku. Međutim, na kraju izuzetne sezone su uspele da dosanjaju možda i najveći san, ne samo svoj, već i san kluba i cele Stare Pazove, a to je da ponesu titulu šampiona države i taj trofej podignu baš u svojoj hali pred svojim navijačima. Nakon dve pobede i jednog poraza u finalnoj seriji Banka Poštanska štedionica Super lige, Pazovčanke su bile odlučne i odlične u četvrtoj utakmici protiv ekipe UBA, koju su dobile maksimalnim rezultatom. Euforija i emocije su preplavile halu u Pazovi nakon poslednjeg poena. Disciplinovano i mirno i stvarno smo radili sve što je do nas i mislim da evo to si vidjela na terenu. Kod nas je uvek samo da smo hrabre i kod nas je uvek, kao što i piše ovde, upornost, a ne savršenstvo je ključ uspeha. A emotivan je bio i trener Jovo Caković. Pa ja sve što sam u odbojci uradio, uradio sam na rad. Tako da emocija sigurno ima puno, a smo i verovali i pre neki dan kad smo izgubili. Ja mislim da smo negdje zaslužili ovo radom. Godinama ulažemo velike napore. Mnogo radimo sa ovom decom i one samo znaju koliko smo vremena proveli. Ali čestitke mojim igračicama, mom stručnom štabu, upravi kluba. Odbojkašicama Jedinstva ovo je bilo četvrto finale, a odbojkašice UBA su poslednje dve godine za redom igrale finale za prvaka Srbije. Teško je kada dve godine za redom igrate finale pa gubite, kada to nekako izmiče, ali ovo je zaista realno. Ovo je zaista realno, apsolutno sve čestitke ekipi Jedinstva, potpuno zasluženo, ne samo u finalnoj seriji, nego to cela sezona, ekipa koja je izgubila dva ili tri meča u celoj sezoni, igrala na jednom jako visokom nivou i apsolutno su zaslužili. Ne znam, ajde, mislim da je 11 godina rada u Superligi, truda, tako da nekako su to krunisali, ja im čestitam. Da, 11 godina ovaj klub na čelu sa Jovom Cakovićem naporno radi i igra u Superligi, ali tek ove godine dolazi do priznanja i trofeja. Ova sezona je za njih bila prilično uspešna, ali i jako duga. Davno je bio avgust mesec ove godine. Evo ja ću vam reći da je danas deveta utakmica zvanična protiv ekipe UBA, a deo onih drugih 10 ekipa, je li tako, gde je Evropa ove godine i gde je kup. Smatram da smo ove sezone zaslužili ovaj pehar i da smo u kontinuitetu možda igrali najbolju odbojku. Malo smo poraza imali, propast 26. februara, kada smo onako dobili jednu ozbiljnu lekciju na UBU u finalu kupa. Opismenili se i malo promenili neke stvari u igri i da smo napredili našu igru, jer kažu ovako, koliko želiš da osvajaš, kažu iskusne kolege, kaže do nove godine ili do januara moraš da igraš jednu igru. Ako želiš da na kraju osvojiš, trebao bi nešto da promeniš. Zašto? Pa jer se i protivnici adaptiraju na tvoju igru. I sami znate da je publika taj sedmi igrač, a pogotovo kada vas bodre najdraži.
Mama sestara Miljević je kao i uvek bila u publici i bodrila svoje ćerke. A evo šta nam je rekla, koliko je ponosna na njih. Jako, jako. Koja više liči na vas? Pa obe. Marija sada, a Tamara kad sam ja bila mlađa je ličila u mene. Koja je uporni? Obe. Obe, ali na svoj način. Jesu povukle nešto na tatu? Jesu, što bi rekli pamet. To je najponosniji navijač, a upoznali smo i najmlađeg. Beba je, se zove Vladislav Petrović i ima 7 mjeseci. Zbog koga ovako mala beba došla na ovako veliku utakmicu? Ovde prijatelji našeg trenera Jova Cakovića s kojima smo od početka družimo, pošto je ovo meni četvrto, a moja najstarija ćerka igra odbojku i onda mi ovde spratimo od kako smo se rodili. Koja vam je omiljena igračica? Pa od nas je Tica. Mi kažemo Tica pa ubica. Bravo! Upravo njihova omiljena igračica je proglašena za najbolju ili najkorisniju igračicu prvenstva. Branka Tica je sa samo 19 godina ponela ovu titulu, a njene, ne mnogo starije saigračice, su se okitile zlatom. Dakle, i ova sezona je donela mnogo uzbuđenja, iznenađenja, nove stranice istorije i pokazala da se u Srbiji igra sve bolja odbojka, a da i Srbija počinje da voli srpsku odbojku onako kako je svet već odavno volio.